I pozdrav svima ljudi, hvala što ste kliknuli na ovaj klip, danas ćemo igrati Counter Strike, pa da krenemo. Čez malo smanjujem zvuk, smanjujemo ga, igramo ovdje na Dust 2. Svi kažu da igrači Countera znaju mapu Dust 2 bolje nego svoju sobu. Pa istina. I kada ste vi, slobodno pišite neki komentari, sad je pola 11 ujutru, ko bi snimao uveče. Ujutru nema hakera, njih obično nema uveče. Pup. Če da smanjimo. Če igramo za... Dobro, če da kupimo. Če da kupimo, bre, baj, bre, ne mogu ni da kupim, bre. Nema ni pištolj. Dajte mi neki pištolj. Ja ću da isključim zvuk da ne dobijem copyright. Tako je bolje. To. 1, 3, dvojka. Čekajte, samo isključi Skype. Dobro. Ne. Don. To. Ne znam da igram uopšte. To može da se skoči 2 put. Je ovo deathmatch? 1, 3, 2. Bre, ovi nas isterorisali, bre. Ne možemo da izađemo. Ajde! Zašto ne mogu da ga ubijem, bre? Davno nisam igrao Counter, pa je zato zbog, pa je sigurno zbog toga. Pa pukni, bre, više, bre. Pa ja sam glup. Lakše se VH da igraš. Ajde, prvi kill, ajde, prvi kill. Dobre. Sam ga ja killao. Ne, nisam, ne. Dobro. Resetovao sam skor. 1, 3, 1. NRS, resetovanje skora. Pa tako se to piše ako hoćete da resetujete skor, ako vam se ne sviđa, ko što se meni nije sviđa. Uzmite tako, kucate kosa crtica RS i resetuje vam se skor. Pa ubi ga, bre, više. Sad ćemo ga čekati. Dođi čiči na slamu. To ja ne znam da igram. Yes. Pa kako, bre? Reset. Kako ćeš ti meni... Kako, bre? Ali ovo ima aimbot. Eto. To. Prvi kill. Yes. Sad će i mene dobiju. Yes. Štak. Vidiš ovako i gledaš. Nisam ga ja ubio. Nema veze, ja sam učestvovao. A to je najbitnije. Da mi nastavimo glupo da igramo. Može. Ne bi ništa smetalo. Imam reflekse ko mrtav konj. Puta 2. Sad znam da si. Gde si ti, bre, sino? Ste bre vidjeli? Kako su me, bre, ubili, bre. A, bre. Ajde, evo, stojimo ovdje. Ako me sad ubiju, znači imaju VH. Ako me ne ubiju, onda nemaju VH. Pogledaj. Skači. Jedva me nisu ubili. Jedva. Pa oni su sve, bre, zauzeli. Ne možeš ni da prdneš od njih. Izvinite na izrazu, ali morao sam tako. Jump.
in the lava. Nisam ga ubio, pa naravno, mučim se pola sata, izgubim malo života da bi neki drugi koji je malo precizniji ubio njega. Pa jes. I šta onda ja igram? Ko da ću u Minecraftu uzmuk kill. Ja, kuku majko. Dođem, evo. Tam. Čudo. Pa kako bre, kako su mogli? Aha, gore. Dam, pa kako bre, pa kako? Ovaj se, da, la. Ste ubili nekog možda? To! Yes! 1-1, yes! To! Ne to. Ne stani bre više. Kursore jedan. Kako bre ti na njega pucaš? Kakav head. Shot, head. Izvinite ako čutim, moram se skoncentrišem na igru da bi mene ne bi ubili ko što je sad, jer pričam i pričam. A ne mogu da vam pustim jednu muziku, to mi je žao. Zvoni telefon, vidimo se kad... I evo nas ponovo i krećemo. Ubili su me... Znam što si! Si crko jesi. Sad kad dođe na njegovo mesto, ja ću samo ovako puć i gotovo. I malo ćemo se šunjamo, jer bi bilo dosadno. Neko me je ubio iza leđa, kako je to pristojno. Kako je to pristojno? Dam. Pa A znam. To uzmeš ovako i BAM! Smo ubili nekog bombom, nisu, svi su se pomerili. Pa pogledaj gdje se nabio, bre. I ubili me bombom. Šta sam drugo mogu da očekujem? Prostaci, neće puškama nego će bombama. I kako je on mene ubio? AVP. Kako si se učučorio tu negdje? Jer ne možeš tako AVP onda pucaš kroz zidove. Osim ako nemaš... kako sam se spasao. Za dlaku. Kako je ovaj mene ubio? Ovaj bre ima rengene ili nešto. Nešto drugo sigurno. To, imam 5 kila, 17 puta sam umro. Pa najlakše je igrati za VH, bre, VH. Pa skoči, bre, više. Nemoj da mi kočiš. Čiš. Više ne znam šta da pričam, nemam ništa zanimljivo i kako me je ovaj ubio? Kako? Evo stani, sad ću ovako, ajde sad ako me ubije. Evo skačem. Kako me je ubio? Evo se ovdje ima jedan bot. Ne možeš da prođeš bre od njega. Prošao sam da mi nisu zakačali, to je čudo. Moram nekoliko da im dođem iza leđa. Pa njih ima 10, nas ima 12, to je duplo više, a oni igraju duplo jače nego mi. 7-22. Pa ja jedino mogu nekog da ubijem ako stanem iza njega. Bukvalno. Dobro, ja idemo opet. Koncentrišam se. Uj! Bonjour. Oui. VSG.